Iako su cene ogrevnog drveta niže u odnosu na prošlu godinu, prodaja je manja, kažu prodavci na platovu preko puta Aranđelovačke buvlje pijace. Miholjsko je leto, pa mnogi ne pomišljaju da će vreme celodnevnog zagrevanja kuće ili stana vrlo brzo doći. Meteorolozi najavljuju već sljedeće sedmice, tačnije 29. oktobra, prodor hladnog vazduha koji će usloviti jako na oblačenje, kišu i pad temperature. Na planinama visine oko 1000 metara može biti i snega. Najviša temperatura bit će u padu, ujutru koji stepen ispod nule, a najviša dnevna temperatura kretaće se od 10 do 15 stepeni. A to znači da ćemo morati da grejemo stambeni prostor. Prodavci ogrevnog drveta u Aranđelovcu kažu da se cena po kubnom metru kreće od 6.000 dinara, koliko je bagrem, zatim cena graba je 8.000 dinara, a za kubni metar bukovog drveta potrebno je izdvojiti 9.000 dinara. Za iscepkani kubni metar ove vrste ogreva morate platiti 10.000 dinara. Inače, blizu platoa gde se prodaju drva, ekipa ljudi konstantno seče i cepa drva na cirkularu. Sečenje je 700 dinara po kubnom metru, a isto toliko treba izdvojiti i za cepanje. Pojedini sugrađani mogu da kupe ogrevno drvo u džaku od 35 kg. To košta 1200 dinara. Za mali džak sitnih drva za potpalu potrebno je izdvojiti 500 dinara. Neki sugrađani kupuju i brikete, čija je cena ista kao i prethodne godine, 450 dinara za 10 kg. Obično kupuju po 5-6 paketa za sada, ali kada bude hladnije vreme, tada i duplo više. Kada je reč o suvom uglju iz Kolubare, poskupeo je, sada je 23 do 24 hiljade dinara tona i teško se nabavlja. Prodaje se i u džakovima kao i ogrevno drvo. Prodavci kažu da stalnim kupcima daju i na poček ili na rate, ali samo onima u koje imaju poverenje. Mi smo i građane pitali da li su obezbedili energente za predstojeću zimu i evo šta su nam rekli. Na drva. I koliko su drva ove godine ili imate? Ja sam uzeo letos još. Dobri. I koliko ste plaćali? Po pet. 5.000. Koliko potrošite za jednu zimu? Pa zavisi, do 4 do 5 metara, zavisi kako sad. Zavisi do zime. Da. Jel su to jeftinija nešto nego prošle godine? Pa kako kad. Da li koristite i ugalj nekad? Ne, to nikad, samo čista drva da ne bi izašlo ovamo dim i da ne bi pravio čađ i tako to. Koju vrstu drveta koristite? Pa bukva, cer, grab i tako. Na gas. Jel isplativije na gas? Pa ne znam, tek smo počeli. Da. Do sada na što ste se grejali? Kombinovano, struja, ogrev. I koliko je to mjesečno potrošnje? Mislite struje ili... Struje, da. Pa ne znam, to je bilo na klimu nešto 5400 otprilike. Ali ste i dogrevali, jel tako? Morali ste drva da kupite? Pa ne sada, to je prošle godine bilo, da. I koliko su bila drva prošle godine? Pa ne znam, oko 70.000, tako nešto. I ove godine ste mislite da je isplativije? Pa ne znam kako će da bude. Ovo je prvi put, prvi mjesec, tako da stvarno ne znam, vidjet ćemo. Ste već počeli da uključujete? Da. Da uključite ujutru? Samo ujutru i uvečer, preko dana nema potrebe, zato što je lepo. Ili ogrev, na što se grete? Na gas. Na gas. I znači sve je spremno, da li ste instalacije proverili? Da, sve je provereno, tehnički pregled izvršen i samo da počnemo, da. Nema problema. Da li već uključujete? Pa ponekad uveče. Jeste. Dobro. Koliko potrošite? Koliko ste prošle zime potrošili? Jeste bila blaga zima, ali koliko ste potrošili recimo mesečno? Pa da kažemo negde oko 4.000 mesečno. Eto, 4.000 dinara. Dobro. Grejete celu kuću ili određene prostorije? Ne, samo određene prostorije. I isplativo vam je? Pa više se isplati nego druga. Druga vrsta grejanja. A na što se grejete? Na plin i na struju. Dobro. I koliko potrošite mesečno? Pa oko 5.000. Da li je isplativije nego da se kupe drva ili ugalj? I čistije, isplativije i sve. Većina sugrađana se opredelila za grejanje na gas, a kažu i da je to najjeftiniji energent.